Sa članicama grupe Hurricane naša ekipa je provela jedno popodne. Sanja, Ivana i Ksenija žare i pale gde god da se pojave, a imaju li želju da se oprobaju u glumačkim vodama? Ne odbijamo. Možda nas Baća pozove kao što smo i pozvale njega. Misliš? Ne bežimo od toga, daleko bilo. Pa mi bi volele. Ne, ja ceo život san da glumim u filmu, tako da. A koju ulogu biste volele da dobijete? Pa da budem neka heroina. Sanja. Pa ja sam glumila već u seriji Radoše Bajića. I sad šta bih volila, sad, bila sam Romkinja, prijateljica noći, inače kasno, udala sam se! Udala sam se posle i bila sam ćerka Dragana, ovog Mace, Marinković na Lupiću. Mislim, ne lupam, nego znam, nego ne lupam. Da. Prosto mi Mace, znam te samo po nadimku. A što... Ivan, ajde čekaj, šta bi ti volila da gledaš? Pa ja ne znam, nisam razmišljala. Nisam glumila. A kada smo se svi slatko nasmejali, nastavili smo dalje. Pa je i Ivana uspela da odgovori na naše pitanje. Ja stvarno nisam razmišljala, nemam pojma. Kad dođe do tog trenutka... Nije htela da bude klumica.